Mi smo veoma ponosni što vi želite da učite, a što država sa svoje strane može da obezbedi sredstva za vaše učenje. I mislim da nema ništa važnije za jedno dete ili mladog čoveka u svakome društvu do mogućnosti da se školuje, da unapredi svoja znanja i svoje veštine. O tome vam govore i kod kuće, o tome vam govore u gradu u kojem živite, o tome hoću ja da vam kažem po neku reč. Jer u budućnosti kada malo podrastete, baš kao evo što sam i ja odrastao, vi ćete se takmičiti svojim znanjima i svojim veštinama sa drugim ljudima koji dolaze ne samo iz naše zemlje, već i iz drugih zemalja, koji ovog trenutka veoma marljivo uče, uvežbavaju svoje veštine